Što naša lista koju ja predvodim, zove se To smo mi, Vlada Zaharijevna, koju je moj kolega Vladica od pre nedelju dana smo napravili sporazum i on je došao na našoj listi sa Slavicu koja nam je odavno naš drugar iz Dimitrovgrada, tu je moj kolega Stefan operativac, strašan operativac, doktor Anije tu kupira, tu poznat, izuzetan čovjek koji je svih ovih godina, bez obzira što je bio na nekim drugim listama, uvijek podržavao sve što je dobro. Okay, i tu puno naših specijalista iz Bosirada, direktori, doktori iz škola i direkcije, imamo čoveka iz Vranja, imamo čoveka iz ženu iz Surdulice. Imamo, pa biće, pa ipak su to gradovi. Šta sam teo da kažem? Svih ovih godina smo se trudili da zajedno sa državom stvorimo one osnovne elemente kako bi mogla naša manjina da bitiše, a koje se ne tiču zakona i države Srbije, jer verujte mi, možda priča ko šta hoće. Kad smo išli u Bugarsku i kad smo razgovarali sa premijerom Bojkom Borisovićem, on je tako uvek govorio. Ljudi, vaše su za ekonomiju, za bilo koje druge zakonski predviđene stvari u Beogradu. Mi možemo pomognemo u nekim drugim oblastima i otvoriti se vam vrat. Znači, izuzetno korektno, zato je ovoliko velika podrška sad našoj državi Srbiji i predsjedniku da uđemo u Evropu. Sad me interesuje kako su odnosi tamo. Samo da završimo malo oko, ne oko liste, nego stvari koje su porađene. Znači, ono bratstvo nije radilo. Bratstvo, iz bratstva. Sada radi. Mediji su bili na rasnici da se prodaju, on imao ko da nas kupi. Spašeni smo, lek specijalistom, kao što Mađarski ima svoje medije preko nacionalnog saveta, imamo i mi. Jer vi možda prodate neke medije koje su profitabilne, a oni drugi koji nisu profitabilni, oni propadni kraj. Ma sumnjam da ima profitabilnih medija mnogo. Mnogo je teško da se živimo zato. Vi to bolje znate, vi ste u toj branši profesionalac, koliko vidim po pitanja koje mi postavljate. Nismo imali udžbenike, sad ih imamo komplet, samo fali muzičko i likovno za 7. i 8. razred. Ne, ali Srbije država je korektna prema manjinama, to sam tebe ospitio. Imamo od 1. do 8. razred u Dimitrovgradu, nema ali biće, dogovorit ćemo se, gimnazije, cela tako. Znači, porađeno je dokumenti, hoćete izvod za rađenje, hoćete venčane, hoćete umrlih, hoćete državljanstvo, sad imamo ta dokumenta naša. I pogledajte šta se desilo, na kontu toga što nismo imali dokumenta, za te prevode, konkretno potrebne za dvojna državljanstva, uzimane su velike pare. Velike pari u Bosredu, i u Dimitrovgradu, i kod vas u Pirotu. Evo, juče uhapšen čovjek u Sofiji, šef agencije. Pa kako? A mi non stop kažemo, tu nešto ne valja. Ako ti ne možeš na sajt da uđeš da se upišeš, i ako ne dođeš u opštinu Bosredu da ti pomogne, besplatno da radiš, nešto se valja iza brega. Evo šta se valjalo iza brega. Inače, država se sa nama, ne samo sa nama, i sa drugim manjinama, možda smo mi malo više, smo malo više i tražili, no smo bili dosadni i imali ko da nam pomogne, ona se prema nas odnosi izuzetno fer, korektno i hoće da sarađuje, posebno u tim oblastima naše privilegije, jer vi imate vaše zakone i prava što se tiče biranja, a mi ovdje imamo i dopunska prava. Sve što imate vi, imamo i vi, plus imamo pravo da se biramo i da se u tome mi načinimo. Znate kako ja ljude delim na dobre i loše, na poštene i nepoštene, uopšte me interesuje ko je odakle. Dalje Bugarin, dalje Srbin, dalje Bugarin. Apsolutno. Svaka čast, to se tamo trguje. Evo što me interesuje. Kako je situacija kod vas? Koji je odnos Srbi, Bugari? Kako se odnosi? Mislim, u samoj opštini? Da. U samoj opštini ima vrlo malo Srba, oni što su ostali kao penzioneri iz vojske i policije jedno vreme, znate da su treba, nisu mogli da budu iz mesta, nego su sa njime sve okej. Pa fantastično, ili došao neki zet, ili kao, na primjer, ja, moja prva žena je bila Srbijanka, dete mi sad mešanac, nema nikakve razlike, jedan eksces nema, verujte mi, na nacionalnoj. To je jako bitno.